U lektiri za šesti razred osnovne škole pomenuta je reč lezbejka, reč koja označava ženu koja je homoseksualnog opredeljenja i upravo to je pokrenulo žučnu raspravu na roditeljskoj Viber grupi. Pojedini roditelji su zabranili svojoj deci da čitaju ovu lektiru. Nastavnica srpskog jezika Gordana Opalić je rekla da lektira ne propagira homoseksualizam, već da govori o iskustvu tinejdžera čija se majka suočava sa rakom. Ona tvrdi da nema neprimerenog sadržaja knjige koju je napisala spisateljica Jasminka Petrović. Šta bi moglo biti sporno u čitavoj ovoj priči? O tome u narednim minutima pričam sa mojim gostima. Sa mnom u studiju su Miloš Stojković, teolog. Dobro jutro, hvala što ste došli. Pomaže Bog, dobro jutro i hvala vama na pozivu. I Predraga Zdejković, glavni i odgovorni urednik gej magazina Optimist. Dobro jutro, hvala vama što ste došli u redakciju. Jeste čuli nešto sporno u ovom prilogu? Pa ja sam, jedino što je sporno jeste ta reakcija roditelja, zato što negde roditelji imaju tu praksu da reaguju na nešto što ne znaju ni šta je, jer oni su se uhvatili jedne reči i onda je tu nastao čitav haos. Hoćete kažete da ne znaju šta je reč lezbejka? Ne znaju kontekst. Kontekst, mada ni mediji nisu pisali previše o tom kontekstu, a to jeste da je on uhvatio majku dok je njoj drugarica proveravala da li ima čvoriće na grudima i onda on pomislio da mu je majka lezbejka. U stvari ona je uplašena da li ima rak ili nema rak. To je čitava stvar. I od toga je nastao čitav haos. Ali, i da je bilo propagiranja homoseksualizma i da je, u stvari, njegova majka našla sada devojku i da mu je majka lezbejka, ja ne vidim ništa sporno. Jer može da se desi u realnom životu, postoji u životu, premijerka nam je lezbijka, hoćete sada decu da sklanjamo gej ljude sa ulice, da vaša deca slučajno ne naiđu i nekog geja na neku lezbijku i kaže, ja, šta ćemo sada? Posle roditelja jeste da deci objašnjavaju šta je to. Škola je isto mesto gde se objašnjava šta su geje, šta su lezbijke i to je obrazovanje. Profesorka je rekla da ona zapravo je i želela da razvije to kritičko mišljenje kod učenika, očito i kod roditelja je potrebno ga razvijeti, ali evo, gospodine Stojkoviću, jel vi vidite neki problem u ovoj lektiri, konkretno u ovoj sceni koju je sada gospodina Zdejkovi spomenuo? Naravno, nije stvar u toj sceni. Dakle, ne radi se ovde samo o toj sceni ili o suštini, radi se o suštini, a suština je da nam se, dakle, da se nama kao većini u stvari krše prava, dakle, time što nam nameću da učimo nešto što ne želimo da učimo. Dakle, nameću našoj deci u školi, ja sam o tome upravo govorio, dakle, prvo su tražili paradu, pa su tražili prava, sada vidite, ulaze polako i u naše udžbenike i ovo nije ništa slučajno. Dakle, nameću našoj deci da uče nešto što ne žele. Dakle, mi koji želimo porodične vrednosti, mi koji se borimo da porodica bude otac, majka i deca, a ne neko drugi. Dakle, ono što je Bog ustanovio i ono što je Bog dao ljudima kao osnov, razumete, oni sada to skrnave, znači žele da naruše svetinju porodice onakvu kakvu je Bog dao, a to je otac, majka i deca. Mi to ne damo i sada, kada zamislite roditelj, znači koji brani pravo na porodične vrednosti, prirodne vrednosti, razumete, sada ispada da su ti roditelji u krivu u stvari. Dobro, ali evo da vas pitam, jel mislite da je efikasnije da na to stavimo veto i da to bude tabu tema o kojoj se ne priča ili da, na primjer, ukoliko imamo takvu temu, u okviru te porodice prodiskutujemo o tome? Gospođo, da li je neko lezbejka, da li je neko homoseksualac? Dakle, niko ne brani nikome da to bude. Dobro. Radite u četiri zidu šta god želite. Dakle, nemojte da nam u školama, nemojte da našoj deci namećete da oni žele da se to nameće kao tema. Da to ona nije tako napisala, to ne bi se nametnulo kao tema. Dakle, oni nameću kao temu nešto što ogromnoj većini, dakle, ogromnoj većini građana Srbije nije prirodno i nije normalno. Ja ću vam, dakle, ja kao teolog mogu da vam kažem da je Bog stvorio ljude, ne zato što smo mu mi bili potrebni, nego nas je stvorio iz ljubavi da koristimo sve ono što je stvorio na svetu. I on je ustanovio poredak. Dakle, Bog kome nismo trebali, rekao, nego nas je iz ljubavi stvorio, ustanovio je poredak muž, žena, deca. I ne postoji niko
ko ima pravo da taj poredak menja i da sada nešto što je Bog ustrojio i što je jedino istinito i pravo da sada to on menja i da nameće nešto što nije prosto, jednostavno nije prirodno, bar nije prirodno ogromnoj većini ljudi. Dakle, mi imamo pravo da branimo porodične vrednosti, imamo da pravo da branimo ono što je ustrojio Gospod i prosto ne damo da nam nameću neke takve stvari. Dobro, gospodine Zdejkoviću, vi ste išli u školu pre koliko godina? Pre mnogo. Jel se pričalo o tome? Jo, takve pitanje se ne pa ne, ali recite mi, jel se pričalo o tome ili kako ste vi saznali za homoseksualizam uopšte? Ja sam išao u školu 90-ih. Znači, prvi razred sam išao 83. Pa da. Prvi put da je neko spomenuo geve i lezbijke je bilo u stvari moj profesor u srednjoj školi koji uopšte mu to nije bilo u okviru, nego njemu došlo. Zašto? Ne znam. Mm-hmm. Kad sam ja prvi put čuo da se tu priča. Ali postojala je jedna lektira Večiti mladoženja. Dobre. Gde nam je profesorka srpskog rekla da je on u stvari skriveni gej koji pokušava da se oženi kako ne bi ljudi, i to je kao jedna od i jel se digla tema. Prašina, su roditelji pokrenuli bunt zbog toga? Tada roditelji nešto nisu, mislim, današnji roditelji previše se bave svojom decom i što oni uče i sve pričaju u množini. Danas smo imali za domaći ovo, danas smo ali učili nije. Ovo, ali to je meni jako progrešno. Dobro, jeste. Više volim pristup mojih roditelja koji nisu previše obraćali pažnju na mene dok sam bio u srednjoj školi i hvala im na to. Pa, nisam sigurna da je dobro ni jedno ni drugo. Pa, čekajte. Da, ali hajde da se vratimo na jednu važnu stvar. Pa. Ja mogu da kažem, ne želim da moje dete uči o žirafama u školi zato što žirafe su odvratne životinje i ja to neću. To je vaše mišljenje, ovu lektiru je prošlo kroz čitav proces da se ona stavi da bude lektira. Neki ljudi su u nekom tom savjetu za prosvetu odlučili, ovo je lektira, ćao, vi ste tu, ništa ne pitate. Ovo je dopunska vaše, lektira, samo da nam. Vaše versko mišljenje nije za školu. To što vi mislite da Bog postoji, to je vaše mišljenje. To je istina. Ja poštujem istina. Da vi imate to mišljenje. Ne, meni nije istina. Znači, Bog po vama ne postoji. Ne postoji. Ne postoji. To je moje mišljenje. I sad šta ćete vi sad? Ne možete da mi namećete. Da namećete vaše mišljenje meni. Vi kao ozbiljna manjina namećete. Pa ne dam ja vama isto. Ne dam ni ja vama. Ne dam ja vama. Radite u četiri zida što želite. Nemojte, molim vas. Ali se mi ne pitamo. Pa zato što vaši uz pomoć ogromnog novca gej lobisti. Dakle, ja vam odgovorno tvrdim ovde da gej lobi je toliko jak da ulazi, nažalost, u sve pore našeg društva. Da je gej lobi ne toliko jak, vam, mi ovde ne bi sedjeli sada, ma, da je, nego biste da bili u nekoj rupi. Gej lobi, da gej lobi nije ne, jak, ba, vi ovde ne bi sedjeli. Izvinite, udarate nam na porodicu. Vi, koliko vi imate iz SPC pare iz vaših verskih organizacija? Koliko miliona vi imate? Vi lobirate. Vaš lobi je u stvari najjači. Znači, učište u škole sa veronaukom i uništavate ovu decu sa vašim izmišljotinama. 90-ih godina, do 90-ih neke godine. Dakle, Svetska zdravstvena organizacija je smatrala homoseksualizam kao bolest. U Srbiji. Od 94. godine lobi. Da nije. Pa, a da li smatrate da je to bio ono gej lobi? Izvinite, mi smo manjina, jedna ugrožena manjina, ne može. Jedna ugrožena manjina i sada hoćete da kažete većina lekara je gej i oni gospodine Zdejkoviću, nije tačno. Gospodina Zdejković. Ne možete da lupate gluposti. Ja gospodina Zdejković u Srbiji, molim vas. Vi vređate gej osobe i to nije lepo. Ja ne vređam gej osobe. Vama nisu, jeste, vi kažete da smo mi bolesti. Vama nisu prekršena nikakva prava. Ja mogu kažem, niste debili, vi ste bolesti i lečite. Vi u ovoj Srbiji da na imate sva prava. Imate sva prava. Ne imamo nikakva prava. Imate prava. Dobijate pare iz budžeta ove države. I vi dobijate pare iz budžeta, nemojte da lupate. Kako onda su vam ugrožena prava. Koja prava su vam ugrožena? Ako dobijem pare iz budžeta, imam sve prava. Pa i penzioneri dobijaju pare iz budžeta. Imate prava da radite i da živite šta god želite. Ništa im nije ugroženo. Vi hoćete nam uskratite pravo na život. To je taj minimum. Imate pravo da živite, imate pravo da se ja ne bijem. I to je kao vrhunac života. A radite u četiri zida ono što seksualnost nije ljudska. Pa i ti vi radite, molite se u svoje četiri zida. Ja se nije istina. Pravo na versko opredeljenje je ljudsko pravo. Seksualnost nije ljudsko pravo.
izvinite, ne spada u ljudska prava. Čitate zakon u Srbiji. Seksualnost ne spada, nije tačno, nije osnovno ljudsko pravo, nego privatna stvar, privatna stvar svakog čoveka od nas. Dakle, molim vas, gej lobi je izdejstvovao da to kao ne bude bolesno. Tako je, i sada nam namećete, sada nam ulazite u školu. Namećete, pa ne možete, nećete. E, ne damo na, pa evo, ne damo na porodicu. Ne damo na svetinju porodica. Izvinite, hoćete kažete da Ana Brnović nema porodicu, ima dete. Nećeš više da nam namećeš. Nećeš više da nam namećeš. I ona je lezbijka, hoćete da izbacite iz parlamenta i skupštine, odakle ćete izbacite. Ma nećeš da nam namećeš. Kako ćete objasniti detetu? Ana Brnović ne nameće to što ti radi. Anu Brnović lezbijku, kako ćete objasniti detetu? Ana Brnović svoje opredeljenje ne nameće drugima. Izvinite, nameće svaki put kad izađe sa svojim ženom napolje. I vi je vidite sa svojim ženom i kažete, sine, šta je ovo? Čudovište. Ovo što vi radite, ovo što vi radite nije ništa drugo. Ne dam na sebe. Pa sami ste priznali da nameću. Ma ne damo na svetinju porodicu. Ne dam da me vređate. Ja vas ne vređam. Ja duboko uvek vas... Nije istina. Dakle, nikada vas nisam vređao. Nikada vas nisam vređao. Rekli ste da smo bolesni. Ja kažem da je... Ja sam samo konstatovao istinu da je do 1994. godine ta ista Svetska zdravstvena organizacija smatrala da je to bolest. Da li to znači... Da su, ravna ploča, pazite, spaljivali ste ljude znači, koji kažu da li to znači da lekari koji su do 1994. godine radili u toj Svetskoj zdravstvenoj organizaciji da su oni ludi, da nisu obrazovani, da nisu znali to što su govorili. Dobro, dakle, možemo pričati o značaju medicine i koliko se to promenilo umeđu vremena. Jeste, žene su bile histerične i tako dalje. Dakle, bilo je različitih načina kako se sve to menjalo. Samo, evo, vratila bih se na temu obrazovanja ako nije problem da se vratimo u tu priču. Dakle, imali smo nedavno i inicijativu partije Dveri i oni su tražili da se malo preispita šta to piše u udžbenicima za biologiju. I to je skandal. Ali, dobro sad, to vi kažete da je skandal. Ali, prema zaključku Nacionalnog prosvetnog saveta, na osnovu kojeg je ministar Ružić tražio se oformi komisija, oni kažu da stoji da ni jedna interpretacija programa ne može da sadrži elemente ideologije i da se mora voditi računa o psihološkim i sociološkim predznanjima. A ste vidjeli ko su članovi? Pa šta sa to znači? Pa zato što ljudi koji uopšte se ne bave biologijom, nego su njegovi drugari. Mislim, to je užas. Koji, nemoj da vređate, vi većinski Srbiju. Nemate pravo da vređate. Izabralo idiote da ih stavite tu. Idiote, pa vi vređate ljude. Vređam! Pa vređa, pa ne možete da... Ne dozvoljavam ovo, molim vas. Da oni određuju šta može... Ne možete da vređate, ne možete da nazovate idiotima ljude. Jeste i to ste. Znači, mi smo idioti. Pa evo, pogledajte, pa to je vaša ideologija. To je vaše... Ovo nije borba, molim vas. Ovo nije borba za... Neću da sedim ovde. Ovo nije borba za vaša prava. Vi ste ovde uvredili sve nas. Nazvali ste nas idiotima. Molim vas da reagujete kao voditelj. Da odmah kažete da niko nema pravo da nas naziva idiotima. Molim vas da to kažete ovde. Evo, rekla sam, dakle, nema potrebe da vređemo i da pričamo na taj način. Imam, vidite. Dakle, ne možete, to nije borba za vaša prava, to je nametanje. Nešto što je nauka iz knjiga. Nije tačno, vi namećete ovde. To je nauka. Nemate pravo da nam namećete. Pogledajte kako se oni bore za prava. Da li sam ja? Kako se vi borite? Ja se, želim da mi nazove idiotom ovde. Burnjo, i mene i moje druge naziva idiotom. A vi ćutite. E, neće moći. E, rekla sam da ne možete da se vređemo. E, pa ne može. Ja ću da ustanem kad god se brani istina. Ne možete, ni jednu pogrdu reč vam nismo rekli danas. Ne možemo razgovarati danas. Tako što izbacite naučne činjenice. Sram vas bilo, sram vas bilo. Što je sramota. Vi ste sramota Srbije. Vi ste najveća sramota za Srbiju. I vaše ponašanje tako. I baš me briga za vaše mišlje. E, baš te brigo. Pa baš te, e pa ne damo. Morat ćeš da čuješ većinsku Srbiju. Da ti neko u lice kaže da si plaćenik koji promoviše razvratne stvari. Ali ja ti nisam rekao da si idiot. Hvala vam na ovom konstruktivnom.